Ovo su najmlađi članovi društva za negovanje tradicije i kulture Jeka. Dva puta nedeljno su na probama na kojima pod budnim okom Jelene Stanišić najpre uče da pravilno stoje i hodaju. Prednosti folklora su brojne, zato mnogi veruju da bi deca trebalo da se bave narodnom igrom koja ima pozitivan uticaj na njihov razvoj. Radi se na razvijanju i sitne i krupne motorike i jako je dobar sklop u folkloru zato što su, prepliču se sve vreme, muzika, igra, njihovi pokreti treba da isprate muziku i oni zapravo tako razvijaju svoj talenat za igru, ali zapravo vrlo nesvesno rade na tome da imaju lepo držanje, da pravilno hodaju. Ovi četvorogodišnjaci folklorom se bave tek nekoliko meseci. Ono na čemu se inače radi sa njima u toku probe jeste, osim gimnastičkih vežbi koje su neizostavni deo, rade se razne vežbe ruku, rade se vežbe izdržljivosti, rade se raznorazni elementi koji su deo onoga što će njih tek da sačeka na nekom kasnijem uzrastu. Obično deca počinju da se bave folklorom kada krenu u prvi razred, međutim, bar u ovom kulturno-umetničkom društvu, prve korake mogu naučiti i ranije. Odlučili smo jer je bilo mnogo zainteresovanih i onda smo negde mi napravili neki program, da kažem, prilagođen tom uzrastu. I mislim da je pun pogodak, zato što dosta dece se odazvalo, sad su prepolovljeni čak, zato što su virusi trenutno haraju, ali njih je duplo više na ovim probama i oni stvarno prate sa njima do duše. Treba non stop da se menjaju aktivnosti, ali može da se radi i tek sad negde vidimo koji je to u stvari napredak od kad su krenuli, pa recimo sad za ovih par meseci rada i očekujem da recimo oni od sledeće sezone će da budu mnogo bolji. Sa ovako malom decom nije lako raditi. Pedagoška crta i prepoznavanje dečijih potreba karakteristike su dobrih umetničkih rukovodilaca u ansamblima. Definitivno nije lako, koliko god deluje možda kao kako su stariji, veći su zahtevi i napori, međutim ne. Definitivno najmlađi uzrast iziskuje najviše napora, samim tim što ih treba i smiriti i privući im pažnju. Da jeste veliki angažman, ali valjda se ljudi za to rode, pa im onda ne bude to, mislim, ja pričam iz svog iskustva da je lagano se ide kroz to, mislim, napornije nego sa drugim grupama, ali eto, dobro je. Sledeći put kada pomislite zašto upisati dete na folklor, setite se da se ono kroz igru pravilno razvija. Javni nastupi omogućavaju mu da prebrodi strah od istih i na kraju dete pored fizičke aktivnosti razvija i maštu.